počeo je da se zbližava sa ovom ukućankom na očigled svoje devojke. Miona Jovanović i Nenad Aleksić Ša sedeli su u pušioni i pričali o muzici, a zajedno sa njima sedela je Milana Šarac Mimas, koja je u jednom momentu otkrila kako je kao mala slušala njegove pesme, a sada sede u istom društvu. Kako dani sporo prolaze kad čekaš nešto, rekao je Ša. Šta čekaš, upitala je Mima. Pesmu, samo da sve dobro ispadne, rekao je Ša. Idi traži zadatak, rekla je Mima. Za spot, upitao je Ša. Da, rekla je Mima. Valjda će pustiti, rekao je Ša. Ja sam kao mala slušala tvoje pesme, a sad sedimo zajedno, rekla je Mima. Tako je, ja kažem, Mioni. Ko bi rekao da ćeš snimati pesmu sa Ša, a kamoli živeti, rekao je Ša. Ja sam znala da ću biti sa muzičarem, rekla je Miona.